Mi vas sad vodimo do tržnog centra Ušće, jer je tamo otvorena druga prodavnica kompanije Hewlett Packard u Evropi. Dakle, druga u Evropi. Beograđani kojima je potreban računar ili računarska oprema dobili su priliku da sve proizvode ovog popularnog brenda kupe na jednom mestu. Evo kako to izgleda. Uz Janka Tipsarevića, Viktora Trojickog i pehar namenjen pobedniku Davis Kupa, Hewlett Packard otvorio je prodavnicu u Beogradu, drugu u Evropi posle Bukureštanske. Mi to shvatamo kao priznanje za jako dobar rad našeg tima u Srbiji i ovo ne samo da je jedno od prvih radnji u Evropi, nego je deo pilot projekta. Na osnovu ove i još nekoliko radnji u Evropi merit će se performanse kako funkcioniše radnje i ako to bude sve kako treba, nastavit će širenje dalje po Evropi. Tako da je ovo vrlo veliko priznanje za našu zemlju. Od nove prodavnice, ali i celog tržišta Srbije, HP očekuje mnogo. Očekujemo dalji napredak HP brenda u Srbiji, iako smo već sada zadovoljni stalnim rastom koji ovde ostvarujemo. A sama radnja pruža mogućnost za potpuno novo iskustvo kupovine naših proizvoda na jednom mestu. Uz pomoć stručnog i ljubaznog osoblja, Beograđani će u novoj prodavnici moći da kupe računare, štampače i svu dodatnu opremu iz proizvodnog programa Hewlett Packarda.